Dobroveče, vreme je za 91. loto izvlačenje. Ja sam Marina Matijević, dobro mi došli. Ako je neko od vas pogodio 7 brojeva koji će večeras izaći iz bubnja, osvojit će fantastičnu sedmicu od 4.100.000 evra i tako postati treći loto milioner u 2023. godini. Nikad se ne zna. A osim zbog neverovatne sedmice, evo i dodatnih razloga da igrate loto ove jeseni. Naime, naredna dva kola biće specijalna, a ponovo smo vam pripremili one lepe automobile marke Ford Kuga. Jedan već sad u petak, 17. novembra, drugi narednog utorka, 21. novembra. Svako ko uplati najmanje jednu loto kombinaciju je potencijalni vlasnik auta. Zato ne propustite loto ekstra šansu ove jeseni. Znam da ste nestrpljivi da sada započnemo izvlačenje za više od 4 miliona i zato počinjemo čim pogledamo ukupnu uplatu. Komisija kaže da je sve spremno i krećemo. Kuglice će ući u bubanj i vrlo brzo ćemo videti prvi loto broj. Ovaj novembar je već doneo sreću jednom Loto Plus igraču, a sada ćemo videti da li će se sreće još nekom osmehnuti da osvoji premiju od 10 miliona dinara u igri Loto Plus. Možemo da vidimo ko u ovom izvlačenju. Ne zaboravite, sledeća dva kola su specijalna. Dva lota igrača će u petak i narednog utorka postati novi vlasnici automobila Ford Kuga, a uslov za to je da odigrate najmanje jednu loto kombinaciju. Čekamo vas u petak da nekog obradujemo. Doviđenja!